danas ću vam pokazujem što sam kupio danas u Piro Shopu. Bio sam u Piro Shopu, kupio sam nešto, to je isto zanimljivo mnogo. Sad ću vam pokažem što sam sve kupio, samo sve treba mi malo vremena da izvedim skupino puno. Kupio sam prvi. Ok, ljudi. Prvo što imamo jeste Magnum Extreme. Magnum Extreme jeste, sad ćete se pitati otkud je Magnum Extreme. Evo ga, Magnum Extreme, drugi razred. Dalje imamo burence. Kako god hoćete nazovete, ovo je burenci iz 2015. ja mislim. Tako je proizgledalo burence. Dalje imamo trougliće, 2 sam kupio, stavit ću ih ovdje ovako. Naravno ovo je drugi razred. Dalje šta imamo jeste dva šoka, također drugi razred, fitilj izbacuje boju, 2 komada sam kupio, zato što kući imam još jednu kutiju, ali su me jedva nagovorili i naravno jače od Mambe sam kupio, ljudi, 4. razred, jedva sam nabavio, čovjek mi je rekao koliko imaš, mislim, rekao mi je da je ovo puno jače od Mambe, nije mi je rekao tačno koji je, nije to da mi kaže razred, ali sam pročitao da je ovo F4 kategorija, znači ljudi F4, ja ne mogu da verujem, ja čekam danas da dođem kući i da bacamo ove sve petarde. Znači ovo je početni, ovo je mislim ono što ćemo danas bacati, ovo po jedan i ovo, ljudi, tako sam uzbuđen, a vi ako vam se sviđa ovaj video, naravno odmah da ste lupili taj subscribe, like i šerujte ovaj video i mi se vidimo u sljedećem.